Pravi se blesav. Priznaj da. Ili što? Ja ću te istuć! A kad priznaš, onda ću te isto istuć! Dobro, zašto misliš da imam ikakve veze s ičim? Prvo zato što si znao, a kao drugo zato što si ti jedini u stanju tako nešto napraviti. E, baš ti hvala što imaš takvo mišljenje o meni. Sad ćeš mi se ispričat, jer ja nemam apsolutno nikakve veze s ičim. Osim toga, nisam ja jedini znao, nego i ona malo konobarica. A otkud njoj? Sad je zbog tebe, zbog tvoje duge jezičine, daj mi rosto bez posla! A znaš što, zaboli me za tvog lugara! A je to boli, a? Je to boli? Ne, stani, ja stvarno ne vidim razlog za tu dramu. Pa ne vidiš, zato što ti vidiš isključivo jedino sebe! Kristo, drama queen. To bi trenje normalno.